šta se uopšte dešava, a naravno, kao što svi to dobro znamo, sva ta čudesa koja zastrašuju čoveka, kao što je recimo budućnost pod digitalnim novcem, budućnost pod neprekidnim video nadzorom, budućnost pod ovim bodovanjem ponašanja, na kraju krajeva sada budućnost pod nečim što je možda glavna tema medija, a to je ova, Bože moj, veštačka inteligencija. Znamo da to dolazi odande, kao ti talasi, što kažem, za pljuskom našu obalu, i sad je pitanje da li je to raj ili pakao, ili je to nesumnjivi pakao koji nam je neka neminovnost bez koje nećemo moći da živimo, bez koje nam neće biti budućnost, nažalost. Ja sam vam to sad sve i svašta rekao i na neki način izbjegao ono osnovno pitanje koje ste mi postavili, a to ko je kriv. Ne znam ko je kriv, neka na kraju krajeva svemu ovome Gospod Bog da i svoj sud i svoj epilog, ja zaista na to nikakve reči nemam. Da, pa Mogu slažem samo se. da kažem, znate šta, te stvari opet, kada ja kažem Amerika, kod je Amerika kriva za sve. Nije Amerika baš kriva za sve. Recimo, takvi slučajevi dešavali su se i ranije. Naprimer, ja znam za slučaj iz Bremena iz 1913. godine, iz neke katoličke škole, gde je neki nezaposleni učitelj, verovatno revoltiran time što nije mogao da nađe posao, upao u žensku katoličku školu i mislim da je ubio 5-6 devojčica, neku nastavnicu, i da je ranio 20-ak ljudi, možda čak i više. A to je 1913. godina. Znači, to je stotina godina, čitav vek pre nego što se desilo ovo. A scenario nije baš identičan, ali je sličan. Pa recimo, govori se o tome kako je bivša Jugoslavija bila krajnje bezbedna, ljudi spavali na klupi i te takve neke, neka takva opšta mesta. Sa druge strane, znam, 72. godine da se takođe desilo nekako takvo ubistvo u školi, ne mogu tačno da se prisetim, ali 72. godine. Tako da kažem, to nije zapravo ni specifikum današnjeg vremena, ali današnje vreme ima nekakve utice koji su mnogo, mnogo jači na takvo ponašanje nego što je to bilo ranije. Da, pa sve psihološke institucije javne, postoje javni podaci gde su države objavile kako je porastao procenat potražnje za psihološkim uslugama svuda 30 do 40%, negde i 70-72% u posljednje 3 godine, znači od histerije pa onda rat i sad ovo. Mislim, tu je ta ekonomska kriza koju ćemo takođe dotaći. I da, naravno da će sad ovako problemi ovog tipa biti učestali. Pa eto, E ako sad, mi dozvoljavate da vas prekinem za jedan trenutak, da. sve o čemu govorite zapravo posledica pritiska na čoveka kao pojedinca, a i na, naravno, nas sve, kao, da kažemo, kao ljudsku rasu, pritisak, društveni pritisak takav kakav je formiran upravo od tih nekakvih ljudi koji su režiseri ustrojstva ovoga sveta i koji su napravili većini ljudi ovoga sveta od života pakao da ne mogu da raspolažu svojim vremenom, da ne mogu da raspolažu svojom, da je nazovem, apsolutnom ljudskom slobodom, iako su im naravno usta puna ljudskih prava i sloboda. Ljudska prava, ljudske slobode su ograničene na, mislim, najmaksimalniji način do sada viđen u istoriji, po meni. Pre svega ropstvom novcu, zbog tog prokletog novca koji je postao gospodar svega na ovome svetu, ljudi žrtvuju svoje vreme, žrtvuju svoje zdravlje i na kraju krajeva upravo kao krajnja instanca svega toga žrtvuju svoje nerve, svoju psihu, neprijetno reći, neki su sposobni bukvalno i dušu đavolu da prodaju za te šarene papiriće. Izvinite Da, što sam prekinuo. ma ne, tamo posla. Pa da, imamo, sve se to sada udvostručuje, utrostručuje, a moje sledeće pitanje je, da, ok, bila je ta histerija, to je sad prošlo, mnogi su se uverili da je sve to bila laž i manipulacija, e onda imamo tu i u durmu oko rata u Ukrajini, stotine ratnih komentatora koji su govorili o Avdejevki, Donbasu, ofanzivi, Bahmutu, defanzivi,
Da li je sve to, ja ne kažem, geopolitika je izuzetno bitna za državnike i za one koji upravljaju državnicima, ali koliko je to sve imalo smisla, a specifično da li je imalo smisla ako ljudi, obični ljudi koji gledaju dnevnik i koji gledaju te takve vesti, već ne mjesec dana, nego mesecima, evo već prošla je godina. Da li to ima smisla kad oni već ne znaju šta se u njihovom rodnom selu, neka bude i rodni grad, šta se tu dešava, a pričaju o Avdejevki, Donbasu, ne kažem, žrtve su prave, nisu izmišljene, ali koliko... Da. Masovne, što je strašno. One su masovne. U pitanju su već stotine hiljada ljudi, ali se to javno ne govori.